Dobrodošli u današnjem videu recept za đulbastije. Đulbastije su staro orijentalno jelo koje se priprema od mlevenog junećeg mesa. Izmenila sam originalni recept i pripremit ću ih sa bešamel sosom kako se obično danas pripremaju. Ruža je na turskom gul, pa su o mene asocirale na ruže. Dekorisala sam jelo da izgleda kao ruže u bašti. A evo kako sam ih pripremila. Prvo što je potrebno jeste da jednu glavicu crnog ili još bolje crvenog luka sitno naseckam. Ja sam je, tako mi je bilo lakše, narendala na sitno rende da otpusti tečnost, tako će meso mleveno biti ukusnije, a sitno sam narendala i 2 čena belog luka ili ih istisnite kroz presu. Zatim 3 krompira, oko 300 g krompira rendam na krupno rende. Trudite se da ga iscedite što bolje od viška tečnosti, da vam ne pusti u ćufticama tečnost. Zatim sam posolila i dodala malo sitno seckanog peršuna. Pomešala sam ove sastojke, a zatim dodala 400 g mlevenog junećeg mesa. Pomešala sam ili možete da umesite sa mesom, pa onda dodajte začine po želji. Dodala sam malo soli, bibera, malo kari začina. Možete dodati, ukoliko želite, i mešavinu suvih začina. Zatim, zato što tako mi volimo, 2 kašičice soja sosa. Ovo možete dodati ili izostaviti. Zatim kašičicu mlevene začinske paprike. Dodala sam i jedno jaje da povežem sastojke. Malo sam ga umutila pa dodala u smesu. Zatim možete dodati 2 kašike mekog brašna koje će da upije višak tečnosti ukoliko krompir bude otpustio. Kada pomešate ove sastojke, ukoliko je smesa još uvijek mekana da ne možete da oblikujete đulbastide, dodajte još malo brašna ili dodajte, kao što sam ja dodala, najpre 3 kašike brezle. Smesa je bila još uvijek mekana pa sam dodala i 4. kašiku. Zatim sam dobro umesila i odvojila ovako po 1 punu kašiku. Kako bi đulbastije bile otprilike iste veličine, možete da ih oblikujete i da budu veće. Ja sam htjela da imam 15 đulbastija. Dodajem malo mekog brašna ovako na tanjir, a potom ih oblikujem i svaku pomalo valjam u brašno kako se ne bi raspadale kasnije prilikom prženja. Sipala sam malo maslinovog ulja ili možete dodati suncokretovo ulje i zatim pržite đulbastije tako da se formira korica sa svih strana. Pošto se kasnije peku i u rerni, čini ovako vatrostalnu ili neki pleh, premažite. Ja sam premazala maslacem, a možete premazati i uljem kako se ne bi zalepile prilikom pečenja za dno. Kada se ovako malo zapeku, okrećem ih tako da imaju koricu sa svih strana, dakle nije ih potrebno dugo pržiti. Ukoliko vam je ostalo previše ulja, odvojite ovako, sklonite sa strane višak, da imate otprilike 30 ml ulja i tu dodajem oko 30 g maslaca. 700 ml mleka sam zagrejala pre dodavanja u bešamel sos. Dodajem 2 pune kašike oštrog brašna, pošto je sa njim lakše raditi bešamel sos, ono se manje grudva, manje se formiraju grudvice. Kada brašno požuti, nakon 1 do 2 minuta prženja u maslacu i ulju, dodajem zagrejano mleko. Mešam ovako da se sjedini, da se ne formiraju grudvice. Dodajem malo muskatnog oraščića, koji uvek dodajem u bešamel sos. Kada je mleko proključalo, smanjila sam toplotu i kuvala na tihoj vatri dok bešamel ne bude otprilike ove gustine, na nekih 2-3 minuta. Biće još ukusniji ukoliko dodate 50 g parmezana ili možete dodati neki drugi rendani tvrdi sir po želji. Ukoliko želite da budete sigurni u ukus bešamel sosa, kada je gotov, probajte i dodajte začine po želji. Ja sam dodala još malo soli. Bešamelom prelivam đulbastije.
U međuvremenu sam uključila rernu da se zagreje na 200 stepeni Celzijusovih. Pokrivam folijom i pečem 30 minuta u rerni. Ako želite, pripremite dekoraciju kao ja. Isekla sam 3 crvene paprike ovako malo deblje, a možete i tanje kolutove. I naseckala sam peršun na otprilike 2 vezice. Zatim pripremila sam i parmezan, ovako malo kockice koju ću dodati na sredini đulbastija, a sa strane ću dodati malo rendanog parmezana. Nakon 30 minuta sklanjam foliju, dodat ću papriku, peršun i parmezan. Ovako oko svake đulbastije dodajem po 1 kolut crvene paprike. Okolo dodajem parmezan i peršun da bi izgledale kao ruže u bašti, a po sredini svake đulbastije dodajem malo parmezana. Naravno, ovo nije obavezno, možete samo skloniti foliju i vratiti još 15 minuta da se đulbastije zapeku u rerni na 200 stepeni. I evo, nakon 15 minuta đulbastije su gotove. Možete ih poslužiti odmah ili sačekati da se malo ohlade. Predivno izgledaju i divno mirišu na parmezan i peršun. Neki bi rekli ovo su naše ćuftice, ali se razlikuju od njih. Nežnijeg su i finijeg ukusa zbog krompira koji se dodaje u njih i zbog junećeg mesa, a vi možete kombinovati začine po vašoj želji ili dodajte one koje sam vam ja predložila. Ovako su preukusne i ukoliko ne znate šta sutra za ručak, ovo je moj predlog. Pogledajte i druge recepte sa kanala Lako je kuvati. Prijatno!